kuću, ispod stanice, sve one kuće što su. Samo izvani školu. Tehničko. Damo ga neki da je dobro, ne bi mu ga da... Ja nisam čovjek, kako ti kažemo. Ima, uzeo sam onaj dan sa kavinke jednu flašu. Ja sam uzeo onaj dan jednu flašu, me trebala da uzmem, uzeo.